Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, postoji izreka da je važnije graditi u državi nego njome vladati. I to ova vlast čini. I to treba pozdraviti. Ja ne razumem one koji ništa nisu gradili da prigovaraju na izgradnji stanova koje uzgred, budi rečeno, mogu da pokrenu, odnosno da uvećaju rad građevinske industrije. Očigledno da će neko prodati ciglu, crep, pesak, šljunak, armaturu i tako dalje. To je i te kako od značaja, dakle, time će porasti bruto domaći proizvod u ovoj zemlji. Ja ne razumem one koji su trošili na džeparac mesečno stan od 50 kvadrata. Vuk Jeremić potomak imao džeparac kojim određen telefonskom sednicom, kojih je bilo 500 za vreme njihove vladavine, imao je džeparac 25.000 evra, džeparac od vlade. Znači, stan od 50 kvadrata. Vuk Jeremić potomak, koji je aktivno učestvovao u izgradnji kosovske nezavisnosti, kroz ono neobavezujuće mišljenje, je za 5 godina svoje vladavine, zajedno sa Tadićem, ali isključio on, potrošio na putovanje avionom 3,5 miliona evra ili 1400 stanova po 50 kvadrati. Znači, bitnije mu je bilo da spava u apartmanima od 1200 evra, da za jedan let potroši 70.000 evra. Bitnije mu je bilo da potroši pare od države nego da nešto izgradi. Bitnije mu je bilo da ima stan od 1 milion evra nego da za taj stan neko dobije 25 ili 40 stanova. I ne razumem prigovore. Ja mislim da njihov osnovni prigovor sledeći. Oni nama zameraju što preko noći ne rešimo sve probleme koje su oni ostavili. Hvala. Zahvaljujem, kolega.